Ovako, ja ne želim da govorimo posebno, Bog zna kako, ovoj utakmici. Ovo je samo povod za ovaj razgovor, s obzirom da je za vama dosta posta, dosta treninga, dosta trčanja. Ovo je neka provera koja je na neki način u kojoj ste želi da vidite šta trenutno imate. Ocene o meču i ostalom, o formi, o tome ko će igrati, ko neće, ostavit ćemo za drugu priliku. Mene interesuje sada, jeste 3-2 ste dobili, nije bilo onako kako se možda trebalo da očekuje s obzirom na razliku u rangu, kvalitetu i tako dalje, ali obično ovakve utakmice se ovako završavaju. Mene interesuje ocena do sadašnjeg perioda. Što se tiče rada na trenizima, ja sam zadovoljan, međutim, konkretno za danas, mi to što smo radili na trenizima nismo preneli na utakmicu. Pa ja sam hteo odatle, ja počnemo da bi stigli do utakmice. Tako da, dakle, ja pratim rad vaš ovde na treningu i sve je to dobro. No, samo što nismo uspeli da prenesemo to na utakmicu, sem toga, bile, rad na trenizima je dosta korektan. Međutim, za neke ozbiljnije stvari i za ozbiljnije prenošenje to na utakmici treba i kvalitet igračke. Mislim da ne bi da prerano kritikujem, jer stvarno ušli su u neki dosta jak rad za ovaj početak priprema i mislim da se to i prenosi na utakmicu. Međutim, očekujem zbog ranga protivnika da to bude dosta korektnije. Dobro, protivnik igra ambiciozno s obzirom na, i to obično tako biva, ali mene interesuje šta ste videli, koje su neka prva saznanja, videli smo tri nova igrača ovde, o tome. Jedan razlog više što ne delujemo još, mislim, suviše rano da bi mi delovali. Tako je, zato neću o tome da govorimo. Na ekipu, samim tim što smo tek pred juče i prekjuče dobili tri nove igrača koji su sami ušli u igru danas, tako da to ne može tako brzo da deluje to na ekipu i na neku tečnu igru. Mislim, ne da mislim, nego sam gotovo siguran da će nam trebati pojačanje u skoro svakoj liniji. Možda i zbog konkurencije. Imam utisak da ovi mlađi igrači igraju nedovoljno ambiciozno, tako da i to treba da unese taj kvalitet konkurencije. Apsolutno ste u pravu. I opet ćemo se vratiti na ono gde su naša deca. Ja stvarno bih najviše volio da naša deca igraju, međutim, i sami ste svedoci da ne posjedujemo baš takav kvalitet da bi 20 igrača bilo naša deca. Ja lično se time ne opterećujem. Moje pitanje je sledeće. Ko su ova tri momka, u kojoj meri oni u ovom trenutku mogu da odgovore vašim zahtevima i da li ste, da tako kažem, u traganju za Radnički Mora da formira jak tim? Tu ste upravo, apsolutno, i mi tragamo za kvalitetnim pojačanjima. Ova tri igrača su tek dva dana na probi. Krstić je po levoj strani dosta mlad momak, 97. godište. On je tu na probi da vidimo da li je on zanimljiv za perspektivu neku, ne za... Odakle? On je iz Leskovca. Danijel Ilić, po desnoj strani, ili desni štoper i desni bek, onako par sezona igra standardno u prvoj ligi Srbije ili u trećoj ligi. I treći je U Radniku, čini mi se. U Radniku je igrao i u Igrao je u Radanu. U Radanu, tako da, je. Da, protiv nas je igrao, da. A ovo, i ovo je ovo iz Timočanina? Tako je, to je vezni igrač iz Timočanina, Stefan Dimitrijević. Da. Juče stigao, ne bi da dajem još... Ne, ja i ne tražim od vas, ali samo da kažemo ko su. Šta tražite? Mislim da neću ja da pominjem šta treba, ali pretpostavljam da i što se golmana tiče, otišla su vam dva najbolja strelca u prošlom prvenstvu. Pa otišla si... Poremetila se totalna kompozicija tima, zato što su otišli i golman, baš iz zadnje linije. Otišao je Ivanov štoper. Cela linija, kostur tima. Tako je, otišao je vezni igrač Momić, otišao je Toti Apostolović, takođe vezni igrač. Dimitrov Špic, znači po celoj centrali tima mi smo izgubili po jednostavnog prvotinca. Otišao je Stefanović, zadnji vezni, kako biš, Stefanović. Stamenković, izvinite. Tako da... Ako neko očekuje, ne može to preko noći, nemamo mi u stručnom štabu čaroban štapić da bi mi to mogli za nedelju dana da sve skockamo, da to izgleda na prvoligašku ekipu. Mislim da ako nastavimo da momci prihvataju zahteve sa treninga, mislim da ćemo biti na dobrom putu. Upravo tako, i ne bih želio da ova utakmica bude poruka ljubiteljima fudbala, ovo nije nikakav kriterijum, ovo je samo jedan jači trening, meč sa protivnikom koji nije dorastao, bez obzira neka se ne naljute, tako da zato i nisam insistirao. Ali pojedinačno tu i tamo se vidi da će morati neki, pogotovo mlađi igrači, da budu mnogo, mnogo konkretniji. Ako žele da zadrže status igrača u Radničkom, mora će mnogo to ozbiljnije i konkretnije da budu.
ne znam šta bi dalje mogu, sem da čestitam stvarno ekipi jedinstva koja je pružila stvarno dobru partiju danas. Dobro, to je inspiracija. Tako. Šta dalje, kad ćete početi da igrate trening utakmice? Mislim da za sredu tražimo protivnika, ne znam da li je pronađen, a za sljedeću subotu idemo u Soku Banju, igramo petesku utakmicu protiv Mrštana, koji su na pripremu u Soku Banju. A za to vreme ja se nadam da će doći još po neko od igrača. I verujte mi da se ja nadam više nego vi. Neko bude tako.